Šta to radiš, a? Fuj to, ostav to. Ostav to. Brko. Ćeš dat mene ovo, a? Ne da, ljut. A ja on salvetu. Nafatao salvetu i na salvetu, a? Puke su ba. Iz iskustva. Vidi ga. Vidiš šeitana. Sad ćemo imati Amela 3 salvete od jedne. Pola cuka mene stidi. Da tu uspio promokriti. Možda je lizo sam. Ljuti. Tebi prahnulo pa ti pobjeg od kuće i došao mene ovdje, a? Vidi ga. Moram na njemu jastu kakav nabav, dobar. Pa da li ti igračka, a? Šta ti meni malo? Da i ja, a? Daj meni malo, hoći. Daj meni malo. Ne daš. Uzet ću ja sebi drugu salvetu, šta sad? Šta sad? Pa ćemo skupa tako, a? Hoćemo. Pa daj malo. Neću, evo, neću. Miran. Et neću, to je tvoja salveta, dogovoreno. Tvoja salveta. Može, to je tvoja, eto. Moje cuko mene stido će biti staviti na internet. Moje cuko. Ja. Je završio, ha? Da operijemo to sad. Čim? Moraš oprat to sad, ha? Hoćeš dat? A, neće. Hoćeš mi dat? Kako znaljivo ti odmah. Ja. Neću dirat, eto, to je tvoje. Cuko, dosta tvog bezobrazluka. Ma dosta, nećete više snimati.